Dobro jutro, deco, budimo vas pričom Ane Ivanović. Kako reči putuju? Otkako su slova smislila kako da se poređaju reči, a reči u rečenice, počela su da putuju. Ranije im je trebalo dugo da stigne. Zavlačila su se u pisma, sakrivala u džepove, uvlačila u flaše i plovila morima. Sa mnom reči putuju glasom. Putanja je razvučena po celom gradu. Slova idu u svim pravcima. Sudaraju se sa pticama. Svojeglava slova se odvoje od ostalih. Nekada se desi da se izgube. Nekada naprave takvu gužvu da potraje nekoliko sati da se uspostavi red. Ili krenu u suprotnom smeru i završe na pogrešnom kraju žice. Iako nikada ne biste rekli za mene, ali ja nisam neka pričalica. Ne verujete mi? Ma nekada ćutim danima. U posljednje vreme pričam uglavnom kada pogreše broj. Nije uvek bilo tako. Prva sam znala sve što se desi. Meni su otkrili ko je razbio prozor u školi. Znala sam za sve planove za leto, za sve susrete pre nego što bi se sreli. Nekada su mi diktirali rešenja iz matematike. Nekada su vikali da nadjačaju šuštanje. Dogovarali su se za pijesku. Češće su šaputali. Iako ne zvonim kao ranije, i dalje sam crvene boje. Nisam izbledela, ne. Malo su mi brojevi posvetlili. Prvo je posvetleo broj 3. Moj broj je šestocifreni. Ima čak dva broja 5. Dve četvorke, jednu šesticu, jednu nulu. Ranije sam razvlačila gajtan. Provlačila ga ispod vrata da bi stigao do najudaljenijeg ćoška. Često sam bila zauzeta. Zvonila sam po ceo dan, nekada i usred noći. Budila sam za školu. Ja sam govorila tačno vreme, ne sat. 5 časova, 3 minute, 10 sekundi. U svojim najboljim godinama postala sam bežični telefon. Stizala sam svuda, čak i u dvorište. Sada sam u hodniku pored ulaznih vrata. Moje vreme je prošlo. Zvonim retko. I kada zazvonim, bude pogrešan broj. Mada, sada kada ne zvonim često, ne prekidaju me kada pričam. Ali ja nisam neka pričalica, ne. Nekada ćutim danima. Ne verujte mi. Sa mnom ili bez mene, reči će uvek putovati. Sve dok ima mesta na kojem mogu da putuju. Ovoga jutra budila vas je glumica Dobrila Ilić. Režija Aleksandra Urošević.